Dobrodošli u novi Srbije gameplay, dama sa vama. Igramo Pack of Exile, igrica iz 2013. godine. Grinding game, nešto tako je napravio u igricu. Igrica je fazon Diabla. Znači, ovo vam je početak igrice. Biramo lika. Naravno, svi ste igrali Diablo. Igrica je za džabe, brate. Što se svima sviđa. Htio sam da snimim baš zbog toga, zato što su me mnogo ljudi pitali. Naravno, tata bira napucanog barbarijana. Šta je ovo, brate? Očekaj, brate. Aha, dobro, birate lika. Dama, šta je ovo, liga? Aha, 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 ovo je fazon. Okej. Okay. Kao što vidite sami, birate lika, ne možete da pravite, ja mislim, kosice i te fore, to mi je malo buđavo, ali, čekajte. Pošto mi nešto zapucalo meniju kad je učitavao, ništa nije bio ni demo, ništa, skipalo tutorial, sad dete bukvalno uči, ovaj, šta je šta, pičke materine, skipalo tutorial, nema me učiti, i inventory, bukvalno isti kao Diablo. Ko nije igricu igrao, mora da igra. Možete da uveličate s mišem. Grafika nije loša za 2013. godinu. Bla, bla, bla. To? Udari ga toljagicom u glavu. Odmah smo dobili Heavy Strike. Aha. Isto kao Diablu, mapica. Vidite sami mapicu. A, nije to mapica. U deskripciji ću vam staviti... Ajde da odem s ovog mora, skrnavog. Daj moj, ne. Sa leve strane vidite... Odes! Vidiš što me opržio. Salt, pritisnite alt. To vam je kao ona fora u Diablu. Nam se pojave. E, dobio sam ja po pičkici, lepo. Preslav sam. Morat ćemo onako pederski. Olo bre pico! Znači za Mlađonija i Meconija. Pošto su oni tražili Diablo da snimim. Drugari moji, ne Diablo, Path of Exile. Mnogo bolja grafika od Diablo 2. Zarazna, a što još bolje? Za dž lepi, za dž! Ja nisam u ovom fazonu više. Znači, ovo je fazon hack and slash. Hack and slash. Vidiš korpice, malene. Znam da sam obećao Mortal Kombat. Ali, fora je što mi kum radi. I ne može da stigne, a možda se i boji. A možda se i boji, drugari moji. Ja mislim da se boji. Pišite u komentarima... Ako se boji, malo neka prozivka da ga pozovemo. Ali mislim, najverovatnije sljedeći klip ide Mortal Kombat X duel sa mojim kumom. Kako me kamera voli, mnogo sam lep, nisam se obrio. I scroll of wisdom. Imali smo jednog drugara, Kovač. Su ga zvali, imao je jedan mač Execution of Sword. To je jedan mač najbolji u Diablu bio. Vidi picu ovu je. Sam dobio level Kill Hillock. A to je neki glavni. Imate i magiju nekada. Olo, olo. Kura ću da ga ubijem. A čekaj neku magiju da mu bacim, šta je ovo? A to je default attack. A desnim. A desni moj kurac. Alo, pičko. Nije teško ništa, samo klikćete ko lud. A ne morate na klikće... A morate na klikćete, nije to to ako ne klikćete, jevi ga. Što? Alo, druže. Nemoj da mi van. Pa ovo samo mogu ja, brate. Da zaginem. Odmah na početku igrice. Pa to samo mogu ja. Dobro, nemojte
biti teški prema meni. Hoćemo da ubijemo Kurtova, da mu jebemo kevicu, bre. Znači, mapica je... Zanimljiva igrica. Možete, što je najbolje, možete da igrate Kopić. Kopić. Gde taj govnar, mamicu mu jebem. Ladno me saseko, brate. Vidi, vidi. Mislim da je ogromna igrica, ogromna igrica. I pazite, igrica iz 2000... A daj, brate! A daj, jebote! Pa znaš kada ću njega da ubijem? Ma puši bre, kurac, debeli! Ma daj, ne mogu mu ništa, čoveč! Pa čekaj! Sam dobio nešto? Ma dobio sam moj kurac, pa ne mogu da ga ubijem, brate. Ma neka magija, nešto, mana, ništa. Ma nema šanse da ga ubijem. Alo, pederu! Možda sam mogao nešto da uzmem. Ajde, udri ga! Biši, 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 biši. A energija? E se energija... Nemam ja gde da idem ovde. Alo, beži bre, mamu ti jebem. A! Nema ovde upaljena vatrica neka. A vidi, nisam se udavio, a? Nisam. Da li se lečim? Ja sam, brate, izduvao, ja ne znam šta je ovo, brate. Energija se ne puni. Sama. Pa mene će lik da odvali. Nema veze, drugari moji, u suštini videli ste igricu. Probat ćemo da gubimo, ali čisto sumnjam. Pa čisto sumnjam, čisto sumnjam. Dobro. Pošto sam mnogo jadan, vraćam se na početak. Sa strelcom bi ga izroko lagano. Ovako izgleda taj meni, ako nešto znači. Prozivam mog kuma na MK ako sme da dođe, pica mala da dobije po pičkici i da pokaže dama kako se fajta. Malo je naučio i negde dođe, negde dođe da vidite ko je pravi tata, ne ono, ona je stara igrica. Ako vam se svidio klip, ostavite komentar, subscribe and follow i ljubav vas, Saš, Mirda, čao.